on dolazi iz najpoznatijeg Brizonja Slasinja. Kada su u pitanju šampioni, gore sam ga od Hasa kupio u Unisu, tako da je došao u Unisu. Sad ima 2 godine i 3 mjeseca. Evo može i on bi šminker. Pa vidjet ćemo, ne može šminker, to mi je ime. Baš neko bez veze, iskreno. 2 godine, Hamza, kažeš? U junu napunio, 18. juna. Treći. Rogove su mu nešto zaštitio je. Pa znaš šta, gore su mi u onoj ogradi malo se češu, a i bodu se jedan drugog probati su u ogradu, pa bolje je malo zamotati da se ne probao. Likonja je lijep, neće mu biti velik. Pa ne znam, iskreno, pa ja znam, nagodani. Ne vidim, sad, ne znam. Sad ovaj, došli su oni s planinije prije 15. dana, oni su bili. Srebrenci. Oni su bili u Srebrenci na planini i prije 15 dana su došli, tamo im je super, a neko 1100 metra na mosku i sinu. Fin je zekonja. Svake godine pošaljem tamo 2-3 junca. Lijep. Tako da svoj čef. Nije on, on ima dužinu, ima duboke, onako, pa vidit ćemo šta kako. Koliko je star on? U januaru će napun 3 godine, stariji od ovog, ovaj će, ovaj mlađi 5 mjeseci. Brizan će biti veći. Dobro, kako ste vi? Šumi. Šumi. Šumonjamu. Šumonjamu Vabora, me sam dao tako ga zovem. Šumonja. E, to je njegov bio bit kad je kupio, onako bio malo. Nije imao puno godina. Sad iskreno ne znam šta. Odakle, dobro znamo da je Slasinja, znaš li mu? Od dalje. Hasa, a najvjerovatnije od Hasovi je neki, hajde kažem, pasmine gore. Sad, da li od onog Brizana što je otišao Šašanu ili je neka druga ulovila, hajde kažem, linija. Has ima te fine loze. Mm-hmm. Mislim da će da bi trebao valja. Malo sam uzamo tu rogove da ne bi... Prizu. Miran je ljudi. Pa ima sve dobro. Tamo je otišao, bilo je možda 5-6 junaca jači, jer na kraju su bila dvojica jači, ali su stari od njega, mogli su mu biti. Davud je glavni trener. A? U Češi ga fino, ne može. Ja ti uzeti. Ja višku sam. E, vidiš, kad ga i ne iznenadiš, onda on... Hamza ima nasljednika oko Bikova, znači Davud je glavni, još malo je trener, gotovo. Davud to voli, ja znam kako to prilike ide, kako otac, kako je sin. Međutim, onaj... Ne znam kud sam ja onda krenuo, u mene je jedan i drugi, jedna i druga loza držali Bikove, sam ja ništa. Sad samo ti, sad samo žene nam imaju Bikove. Ovo je tačno. To ste vi rekli. Moramo se malo našali, šta će mi na naš račun. Aja. Bikovi, znači, od Hamze Alića. Hajmo, dalje tamo, Hamza. Imamo sad vidite ovo malo tešku kategoriju. Neka teške kategorije. Neka teške kategorije. A, da bude. Vidim se tu, kad izađe ovdje, ona otopi to kon, ovakvu krugu. Lijepa, da, ovo. Ne znam, otpa.